Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci, narode Srbije i svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, vi ste na kanalu Srbin Info, a s nama je doktor inženjer Miroslav Parović, predsjednik Narodnog slobodarskog pokreta. Pomoz Bog, gospodine Parović. Poštovanje, pozdrav za tebe i vaše gledoci. Vi ste danas izbacili saopštenje da dok je u Hrvatskoj u toku masovna hapšenje zbog malverzacije u njihovoj industriji nafte ili poznatoj INI, kod nas je kolaps EPS-a elektroprivrede u Srbiji i niko ne snosi posledice. Možete malo da objasnite detaljnije šta ste konkretno mislili po tome? Pa vi trenutno imate ogromnu aferu u Hrvatskoj gde su i masovna hapšenja, već desetak ljudi je uhapšeno zbog otkrivene velike malverzacije unutar njihove INE, gde su direktori i rukovodstvo njihove naftne kompanije radili malverzacije sa gasom i tako su oštetili državu za nekih 100 miliona evra. Otprilike se sa time sada operiše da je toliko ukupno, da je ta organizovana kriminalna grupa tamo uspela da zaradi na taj način, i oni su uhapsili vinovnike i verovatno će vršiti oduzimanje na taj način stečene imovine, i to je sad postao ozbiljan politički problem koji preti da tamošnju i vladu obori, čak koliko je krupan problem. Dakle, i govorimo pritom o 100 do 130 miliona evra. U Srbiji vi već ovog momenta imate 1,5 milijardi evra direktne štete od kolapsa elektroprivrede Srbije, sa time da će do kraja ove grejne sezone, dakle računajući dakle negde u aprilu naredne godine, ta cifra da izađe i na iznad 3 milijarde evra, dakle govorimo o milijardama evra, i nikom ništa. Nikom ništa, pazite, niko nije odgovarao ni za šta. Evo, odbačena je tužba protiv Grčića, Zorana Mihajlović priča o tome kao da je to radio ne znam ko, kao da je to sad su neki marsovci došli i napravili delo, ona priča o prethodnom režimu i o ne znam čemu god, i Vučić pritom, naravno, koji je glavnokomandujući svemu tome, koji ih je sve i postavio, koji im je svima i omogućio da naprave jedan takav haos kakav je nastao i takvu štetu kakva je nastala, on naravno ne preduzima nikakvu stvar, jer očigledno da u toj njegovoj organizaciji, koja je u suštini mafijaškog tipa, omerta, to je zakon ćutanja, mora da vredi i da on ne sme da povuče potez niti da kazni, evo, makar za primer da uhapse tog Grčića, pa da kažu, evo, trudi se država da reši tu vrstu problema. Ne, naprotiv, ne radi ništa, a pritome, evo sad uzmite, prethodna dva meseca puna su usta priče protiv Ustaša, protiv Hrvata, oni su ovakvi, oni su onakvi, pa jesu oni svakakvi, ali im država funkcioniše neuporedivo bolje nego Srbija. Evo ovaj primer to govori, dakle, gde su oni svoje barabe uhapsili, mi naše nismo, naši su i dalje na vlasti, ili Hrvatska u poslednjih 15 godina ima uhapšenog premijera Sanadera koji je u zatvoru, ima je uhapšenih nekoliko ministara koji su bili sa pozicije ministara hapšeni, koji su i dalje u zatvoru, a Vučić za 12 godina ili već koliko je na vlasti, 10 godina, nula ima uhapšenih. Nula! A puna usta priče o borbi protiv kriminala i korupcije, o napretku Srbije, o zlatnom dobu, o tome kako ćemo preći Hrvatsku u bruto društvenom proizvodu, a mi doživjeli kolaps. I nećemo preteći Hrvatsku u bruto društvenom proizvodu zato što su njegovi banditi koje on postavio upropastili, 3 milijarde evra su nam upropastili, umesto kad bismo računali još koliko smo trebali da zaradimo na izvozu struje da je sve bilo normalno, pa to je onda šteta koja se meri na iznad 5 milijardi evra. Ako bismo gledali da umesto zarade 2 milijarde mi imamo gubitak 3 milijarde, to vam je dakle u zbiru 5 milijardi ukupno koliko smo trebali da dobijemo. Dakle, prosto narod to treba da zna. Dakle, kada razmišljamo o državi, kada razmišljamo o budućnosti, kada se već poredimo sa komšilukom, onda da znamo da se u komšiluku barabe hapse. I evo u Hrvatskoj toku je hapšenje baraba njihovih, a mi ne preduzimamo ništa. E sad, da li ćemo, kad je u pitanju naš elektroprivredni sistem, uopšte imati struje tokom zime zbog ove energetske krize? Pitam vas, da li ćemo imati isključenje i sve ostalo, ili je nepovratno otišao nam ceo sistem?
To je jako teško u ovom momentu proceniti, dakle to od jako puno faktora zavisi. Prvo, evo, u ovom momentu mi imamo ogroman uvoz struje, mi imamo čak da je uključena i termoelektrana toplana u Novom Sadu, koja se inače uključuje samo zimi. Ona sad trenutno radi već par dana, to znači da imamo poteškoće i sa pronalaskom struje na tržištu. Ili ona isuviše skupa, pa da nam je jednostavnije da ovaj gas koji dobijemo iz Rusije po ipak dosta povlašćenim cenama se spaljuje u Novom Sadu, opet kažem u toplani inicijalno, jer ona je više je toplana nego elektrana. Dakle, to govori da je situacija i u ovom momentu teška. Teška je i zbog slabog priliva Dunava. Dakle, Dunav je značajno manji priliv ima ove godine i generalno sav hidropotencijal nam je mnogo slabiji. Vetar nam je gotovo ništa, nema čitave godine vetar slabo duva. Sve to opet će se preneti na zimu. Sve zavisi koliko će biti vetra, koliko će biti vode, uglja imamo koliko imamo, dakle očigledno ne možemo više od toga da iskopamo, jer je upravo ova banda o kojoj sam pričao u prvom odgovoru je dovela do toga da mi pre svega ne proizvodimo ugalj, pa samim tim ne možemo ni struju. I treća stvar koja je isto jako bitna, obzirom da država, odnosno Vučić, pošto on to je jedan demagog, dakle jedan čovek koji je arogantna kukavica, dakle to je najbolja definicija njega, dakle arogancija na maksimumu, kukavičluk takođe na maksimumu, nije smeo da preduzme ni jedan konkretan potez, sem tih priča u konferencijama, na konferencijama za medije, kojima bi na neki način napravio situaciju koja će garantovati da nemamo restrikcije. Jer on sada igra ako prođe, prođe. Zašto to kažem? Ako bude topla zima, što je moguće, dakle da bude zima na nivou prosečnih temperatura iznad 10 stepeni, par poslednjih zima je bilo takvih, mi onda nećemo imati restrikcije. Međutim, ako zima bude jaka, što niko u ovom momentu ne može da zna, teško se možemo provući. A još dodatno, pošto nije bilo uglja da se kupi na tržištu, a poznato je da se brojna stanovništva greju na ugalj, pošto nije bilo ni drveta, a i kad ga je bilo, bilo ga je dosta skupo, pošto nije bilo ni peleta i briketa, a i kad ga je bilo, bilo je skuplje značajno nego ranijih godina, a struja je ostala na nivou cena ranijih ili sa nekim povećanjem, mnogi ljudi, a to u ovom momentu niko ne može da proceni tačno koji procenat tih ljudi, će preći da se greje na struju. To dodatno može da optereti ceo sistem, taman za tih 10% dodatnog opterećenja, i da izazove potpuni kolaps ili, kako bi to rekli, blackout, dakle isključivanje celog sistema, a to bi onda bio problem i tehnički i svaki drugi. Dakle, idemo ka jednoj zaista krajnje neizvesnoj zimi. Glavni krivci jesu oni ljudi koji vode vlast ove zemlje već duži niz godina, zato što su dozvolili avašluk unutar elektroenergetskog sistema. Ja već, čini mi se, jedno dve godine na vašem kanalu o tome pričam, najmanje dve godine, možda i jače, da ja mislim da nije samo u pitanju avašluk, nego da je tu u pitanju bila i jasna namera da se kičma državnog sistema Srbije, a to je elektroprivreda, a ako ljudi ne veruju da je to kičma državnosti u modernom smislu Srbije, onda nek pročitaju memorandum Srpske akademije nauka i umetnosti iz 1986. godine i njihove stavove o našem elektroenergetskom sistemu i generalno kako je bilo razmišljanje i naših protivnika, upravo ovih pomenutih Hrvata, koliko su se oni nervirali što je Srbija 80. godina izgradila svoje proizvodne kapacitete i u termoelektranama u Obrenovcu i Đerdap 2 i generalno gledano za okružen elektroenergetski sistem kakav smo imali, kakav je preživeo i rat i sankcije i bombardovanje, pa u velikoj meri i tranziciju. E, onda su došli ovi Vučićevi genijalci i ovi njegovi koje on postavljao na te funkcije iz te kriminalne njegove porodice, koji su uspeli da urade ono što čak i NATO nije uspeo. Čak ni NATO bombardovanjem nije uspeo da bude toliko efikasan kao ta ekipa Vučićevih ljudi koje on postavi. Sad, kad imamo i tu taj problem sa EPS-om, sa mogućim ekonomskim kolapsom, zato što taj ekonomski kolaps preti celo iz Evropi zbog narastuće inflacije, imamo i ovaj problem sa Europridem i Kosovom. Kako vidite ovo jesen, da li će Srbija kao društvo i država da preživi uopšte?
Pa kao društvo ćemo preživeti, mislim, kao narod i nacija, obzirom da smo preživeli svakake nedaće, pa ćemo i ovo. Međutim, u državnom smislu je veliko pitanje. Jer, znate, država ima svoje logike funkcionisanja i na kraju krajeva logiku zašto su stvorene kao takve, zašto se neko organizovao u državu. Dakle, ja mislim da je nama država sama po sebi ugrožena i to, mislim, nisam rekao ništa novo, to se već jasno vidi. Ugrožena je mnogo više iznutra nego spolja. Jer da nismo ugroženi toliko iznutra, ne bismo mi imali baš takve probleme da se suočimo sa spoljnim izazovima. Jer ti spoljni izazovi su sada ipak manji, obzirom da postoje sada pritisci, odnosno da postoje sada problemi tog političkog zapada i u Ukrajini i u Kini, i generalno rasplinuli su se i više nisu skoncentrisani na naš region, na primjer, kao 90. godina. Da se mi iznutra gledano, dakle da Vučić nije, na primjer, Kosovom trgovao svih ovih 10 godina, da je postavio principijelan stav šta Srbija hoće, on ne bi došao i mi zajedno sa njime ne bismo danas došli u poziciju da postanemo jedan od objekata u toj globalnoj igri i globalnom ratu koji se trenutno vodi. Isto tako važi i za pomenuti Europride. 2019. godine, a ja sam prvi koji u srpskoj javnosti izašao sa time, je država Srbija zvanično potpisala garanciju održavanja Europride-a. Ana Brnabić, ali to Ana Brnabić da ne bude, pošto ovde sad vidim i kod vas na kanalu je tendencija da se priča i generalno sad u javnosti se optužuje Ana Brnabić za gej paradu. Ma nema veze Ana Brnabić gej paradom. Dakle, Vučiću je trebala gej parada da dokaže svoje evropejstvo, da pokaže da je on čovek širokih shvatanja, da se dokaže Richardu Grenelu tada, s kojim je tada počinjao svoj odnos koji vidimo traje i danas, ako je poznat gay conservatives u širokim krugovima, njemu je dakle trebala ta organizacija Europride-a i zato je država Srbija 2019. dala garancije, zato je dobila organizaciju tog događaja i zato je sada opet greškom tih mamlaza, to ću tako reći, koji su na vlasti, nacrtana kao jedna crna rupa. Zašto kažem crna rupa? Zato što će sada razni ti profesionalni gej aktivisti iz čitave Evrope, razni profesionalni gej političari, kao što je ona potpredsjednica vlade Belgije, ona transrodna osoba, koji su izgubili smisao, jer su sve te gej organizacije u principu izgubile smisao, dakle provaljeni su i više nikom nisu bili zanimljivi, sad su oni dobili priliku da na Srbiji i na Beogradu objašnjavaju raznim svojim sponzorima da i dalje treba da budu sponzorisani. I zato ćete vi imati pritisak i zato sada država Srbije ima pritisak od tih da oni kažu mi ćemo doći bez obzira da li je zabranjeno, a ne možete da zabranite jer je Vučić opet da bi se dokazao pred Evropom kad je tek došao na vlast, naložio Ustavnom sudu da donese onu presudu o tome da je neustavna zabrana gej parade, ako se toga sećate. 2013. godine Ustavni sud doneo presudu protiv Tadićevog režima koji je pak zabranio gej paradu 2011. godine. E, Vučić da bi se pokazao Evropejac je Ustavnom sudu naložio da donese presudu da je to neustavno, znači da je sada svaka zabrana gej parade neustavna, to jest on to ne može da posegne za time, a sa druge strane dobio je da će mu se ovde zaista pojaviti hiljade različitih gej aktivista iz čitave Evrope. Na ovako, na elektrisanoj atmosferi, na narodu koji ne zna da li će imati struje, da li će imati grejanja, na narodu koji nema mleka na rafovima, na narodu kome je propala proizvodnja poljoprivredna ove godine, na narodu koji ulazi u vrlo neizvestan period ekonomsko, egzistencijalno, pa ako hoćete nacionalno, samo nam je još trebalo da nam dođe karnevalska atmosfera x hiljada gejeva iz čitave Evrope i vi onda zaista možete doći u situaciju da imamo ozbiljan ulični problem tog dana. A iz uličnih problema, ko zna šta može da proistekne? Ko zna kakva problematika šira? A opet, sa druge strane, ako i dozvolimo da nam sve prolazi,
Ako dozvolimo da nam sad prodaju priču da za šta se god pobunimo, to znači da mi sad radimo na destabilizaciji Srbije, pa onda on može da radi šta god hoće. Ako dopustimo dakle da nam prolazi baš sve, onda opet od nas neće ništa ostati. Onda ćemo postati s druge strane kao zemlja aboriđina, dakle, gde ćemo mi biti nevažni, a pored nas će prolaziti sve moguće i nemoguće loše. Dakle, mi se realno moramo pobuniti, ali pre svega se moramo pobuniti, to je moj apel, protiv vlasti, protiv Aleksandra Vučića. Znači, ovde se bune protiv Soroša. Pa evo ga, sad je Vučić sedeo sa Sorošem oko ovog projekta Otvoreni Balkan. Jel bio Soroš? Jel postrojio i Ramu i Vučića i Dritana i Šapića? Jer su bili na ručku zajedničkom? Jesu. Pa ko je, dakle, glavni Sorošev eksponent u Srbiji? Pa Vučić. Dakle, on je najviši počinu. Dakle, nemojmo mi sad da se bavimo Sorošem, ovim Bajdenom, G-lobijem svetskim. Ajde mi da se bavimo problematikom u Srbiji. Vučićev režim je i gej režim, Vučićev režim je pre svega kriminalan režim, Vučićev režim je režim neznalica i mi, dakle, porazom takvog režima ćemo oštetiti i globalnu gej agendu, i globalnu nuklearnu agendu, i globalnu, kako god hoćete, lošu agendu, zato što su oni sastavni deo toga. Jer ovde u Srbiji sada, ja slušam i Vučićeve medije i mnoge ove druge, o svemu se priča, sem o našem ključnom problemu. Pa to bi bilo kao da smo u doba prvog srpskog ustanka, nećemo da ratujemo sa Dahijama, jer to bi bio Vučić i njegova ekipa, nego mi dok ne dođemo do sultana u Istanbulu, mi nećemo ni da ratujemo. Pa da smo tako razmišljali, nikada se ne bismo oslobodili Dahija. Vi sad imate, ne znam, Dragoslava Bokana koji nam preporučuje da se tučujemo, ne znam, sa Bajdenom, ali nam ne preporučuje da se obračunavamo sa Vučićem. Dakle, on bi se zagrlio s kuću kalijom svojevremeno i onda bi zajedno lajali protiv paše u Istanbulu. Dakle, da ne nasedamo na to. Svi ovi protesti koji nam predstoje, prvo narod treba što masovnije da izađe da se vidi jasno nezadovoljstvo, a ono ne postoji i vrlo je, ono postoji, da kažem, i vrlo je opipljivo, ali to nezadovoljstvo treba da bude skoncentrisano u onoga ko je nama taj problem i napravio, a to je Aleksandar Vučić. Jer je on doveo ga paradu, jer je on postavio ove ljude u Elektroprivredi koji su upropastili sistem, jer je on doveo na čelo, ne znam, Ministarstva poljoprivrede čoveka koji je nezainteresovan za poljoprivredu, pa smo dobili ovo što imamo ove godine i tako dalje. Da vam ne nabrajam, sve što nam se dešava u principu potiče od toga što imamo na vlasti mafijaški sistem na čijem je čelu čovek koji se zove preziva Aleksandar Vučić. Kada se rešimo mafijaškog sistema, mi ćemo moći da krenemo dalje. Imamo modele, evo imamo model i u Hrvatskoj što se dešava, imamo model u Rumuniji, eto, s Rumunima nemamo nikakvih sporova kao što imamo sa Hrvatima, pa i u Rumuniji je država ta krenula da funkcioniše tek onda kada se obračunala sa političkim kriminalom i političkom korupcijom. Jer je to pokretač svakog drugog kriminala i svake druge korupcije. Jer ne može korumpirana i kriminalna vlast da napravi društvo u kome funkcionišu institucije i društvo koje ima struju i društvo koje ima normalan život. Dakle, ona može da napravi samo mafijaški sistem, ovo što danas imamo pred sobom. Dakle, ajde evo po modelu Rumunije da se obračunamo sa korumpiranim političarima koji su na vlasti, jer ne možemo, opet i to, ne možemo se obračunavati sa političarima koji su u opoziciji. Dakle, na vlasti političari moraju da budu sklonjeni, pa onda kroz niz filteracija ćemo doći u jednom momentu do toga da zemlja funkcioniše normalno, a onda će nam ostati i narod, ali i država. Jer obe stvari su vrlo bitne. Hvala vam, gospodine Paroviću, što ste dali još jedan put izjavu za naš kanal. Hvala vama na pozivu.